s obzirom da ste spremni i s obzirom da ste se plasirali visoko, kada je u pitanju KFE, sad krećemo u taj deo. Dakle, i vi i Toplana, malo ima gradova gde su dva javna preduzeća ušla u KFE program. Jedan program je završen, KFE 4 je drugi. Sa vama smo razgovarali veoma često i kroz jutarnji program i u ovim emisijama. Mnogo toga je za vama. Šta je sad, šta predstoji? Pa evo, to što predstoji, što svi mi, makar u Vodovodu, s nestrpljenjem očekujemo, to je početak radova na terenu. Znači, svi mi možemo da pričamo teoretski iz kabineta ili kako god o teoriji, o projektima, na kraju se računaju kada se završi utakmica rezultati, jeste uradili nešto ili niste. Znači, upravo zato smo te kako nestrpljivi, željni da radovi krenu. Mi smo malo prekrenuli od tu priču i ono što očekujemo, to je kraj juna meseca, kada bi radovi, što se tiče zamene azbestne mreže u gradu, trebali da krenu. Ja sam već rekao, završen tender, posao je dobio Peštan, očekujemo sledeće nedelje cevi da budu u Pirotu. Što se tiče izvođača radova, posao je dobilo na međunarodnom tenderu vodoprivredno preduzeće iz Ćuprije i pošto, bar koliko ja znam, do sad nije bilo žalbe na tenderski postupak, svi su uslovi da negde krajem juna ti radovi mogu da krenu. Oni podrazumevaju otprilike 3 km vodovodne mreže u prvoj fazi. Ja sam ponekad izbjegavao da čak i čitam ulice koje će se raditi, a sad ću vam reći, znači ono što je plan da se uradi, a rok za završetak je svega 3 meseca, to su sledeće ulice. Dobrodolska, Pobede, 37. divizije, Čikajove, Zmaja, Rogoc, Majora Tepića, Bore Stankovića, Milentija Popovića. Znači to su ulice koje će se raditi tokom leta. Postoji još jedan spisak od opet preko 3 km koji će se raditi u drugoj fazi i ja se nadam da sa ovim kad budemo gradili imaćemo negde preko 7 km zamenjene vodovodne mreže, zamenjen azbest. Sve to treba da doprinese stabilnije vodosnabdevanju. Na kraju krajeva izbacujemo materijal koji nije poželjan da bude u našoj vodovodnoj mreži i, kažem, treba da na kraju doprinese smanjenje gubitaka, znači bit će više vode na raspolaganju. Gde ste trenutno? Šta se trenutno događa? Da bi, šta još treba da se uradi da bi počelo sve ovo da se radi? Šta je zaokruženo, šta je stavljeno, šta je iza vas, šta još od papira treba da bi krenuli radovi? U ovom trenutku čini mi se da je potrebna samo formalna saglasnost ministarstva i Nemačke banke KFE. Znači sve ostalo je završeno, neke prepreke posebne ne postoje i potrebni je rok od 30 dana čekanja za eventualnu žalbu za izvođača radova. Znači to je sad opet zakon o javnim nabavkama, jedna formalna stvar, ali mora da se sačeka 30 dana za eventualnu neku žalbu. Za sada je nema ni u najavi, zato kažem, ja sam optimista, očekujem da možda negde krajem juna ovi radovi krenu. E sad, vi ste, da li će ovo biti redosled kako ćete raditi ili... Ne mora da znači, odnosno to može da znači da se krenu bar 3 ili 4 ulice istovremeno da se rade. Rok za završetak ove prve faze je svega 3 meseca od trenutka kada se krene s radovima, tako da je to relativno kratak rok. Izvođač radova će morati vjerojatno više ulice da krene istovremeno da radi. Samo treba reći da ćete imati kontrolu. Veoma tako izvršenja, ostvarenja. Tu kontrolu će vršiti i vodovod i vjerojatno ćemo uključiti i direkciju i konsultanta. Znači, bit će trostruka kontrola izvođenja radova. Direkciju ćemo uključiti vjerojatno zato što ovo podrazumeva i vraćanje u prvobitno stanje i asfaltiranje. Znači, nećemo dozvoliti bilo kakav loš kvalitet, pogotovo zato što vodovod kasnije održava tu mrežu. Bićemo rigorozni kada je u pitanju kontrola. Sad kad sve ovo bude završeno i ono što ste ranije radili, gde smo u procentu kada su u pitanju azbestne cevi? Šta je još koliko ostalo i u kom delu i kada bi to trebalo napadati? Svaki grad, znači u nekom trenutku azbest je bio materijal koji se masovno koristio ne samo u Srbiji, nego svuda u Evropi. Evropa kao bogata... Čak su i kuće građene od azbesta. Da, upravo tako. Evropa koja je mnogo bogatija je to mnogo ranije izbacila iz upotrebe. U svakom gradu u Srbiji još uvijek negde čak 50% materijala čini azbest. Kod nas je to mnogo manje, možda nekih 25%, što je bolji odnos nego u drugim gradovima Srbije. S ovih 7 km mi ćemo to smanjiti i svesti na neki minimum, ali ćemo još uvijek imati najmanje još 7 km mreže azbestne u gradu. Taj preostali deo će sam vodovod tokom narednih godina menjati, znači ishodno nekim kvarovima ili nekim, pravit ćemo neke prioritete kada su u pitanju ulice. Koji su to delovi? Gde je to što bi ostalo?
u svim delovima grada imamo. Svuda znači, imamo ja sam i ovdje sad ovaj spisak koji sam pročitao, vidite da u svim delovima grada ima. Mogu... Na osnovu čega ste pravili? Koji su kriterijumi za spisak ovih ulica? Broj 1, učestalost kvarova. Broj 2, već sam rekao, azbest. Azbest. Znači, ovdje će se vratno potresti neka ulica koja nije azbest, gdje je ovaj polietilena, ali to je prva generacija polietilena gdje imamo česte kvarove. Znači, glavni kriterijum je učestalost kvarova, vodimo statistiku i pratimo, analiziramo tokom godine i to je praktično glavni i opredeljujući kriterijum za zamjenu. Drugo je, već sam rekao, azbestna mreža, znači čak i da je nešto, nema mnogo kvarova, ako je azbest, gledat ćemo da ga zamenimo. Ovdje imamo još čitam niz ulica, kažem, za tu drugu fazu. Tu je Cerska, Hadžinešina, Beogradska, Jastrebačka, Mračevska. A ta druga faza? Nju očekujemo u drugoj polovini godine, ali iskreno rečeno ja za nju ne mogu da budem siguran da li će biti realizovana. Kao što smo sada vidjeli... Jesu tu papiri završeni da, sve? Da. Znači, kompletna projektna dokumentacija, sve dozvole što se tiče tender. Vodovoda, tender na ovo rade ovi, rekli ste, Peštani. Da, materijal Peštani i vodoprivredno preduzeće iz Ćuprije kao izvođač radova. Za ovaj drugi deo ulica, koje, evo, ja samo malo sam pomenuo jedan deo, još uvijek nije ni pokrenut. Da i kažemo se... Cerska, Hadžinešina, Beogradska, Jastrebačka, Braće Raskalović, Niška, Kragujevački oktobar, Stojana Miladinovića, Save Nemanjića. Dakle, imate i u jednom i u drugom delu grada. Ima, znači zato i kažem, nažalost, u svim delovima grada ima azbesta, ima ulica gdje ima čestih kvarova, tako da jednostavno to je bio kriterijum, nismo uzimali teritorijalno da moramo u jednom delu grada da učestimo, nego upravo po ovim kriterijima koje sam pomenuo. Ako neko nije čuo svoju ulicu na ovom spisku, to ne znači da smo ga zaboravili, da smo je zaboravili i da je nećemo raditi. Znači, vodovod će svake godine odvajati iz sopstvenih sredstava opet deon para. Na isti način raditi. Na isti način. Znači, gledat ćemo da u nekom razumnom periodu zamenimo potpuno azbestnu mrežu. Na kraju krajeva, svi mi kao direktori, čini mi se, nedavno smo pravili neke četvrogodišnje planove i to prezentirali odbornicima. Možda je to trebalo malo ovako šire i medijski da se predstavi, da ljudi čuju šta smo mi to pisali, šta smo obećali i da na kraju krajeva mogu da nas kontrolišu posle izvjesnog vremena da li smo to uradili. A ovo je deo onoga što sam bar ja stavio u nekom svom programu, znači potpuna eliminacija azbesta iz grada. Samo da podsjetimo još jednom, da malo razigramo cifre. Brojke, koliko to košta, kakav je kredit, neko čuo, neko ne, da ponovimo. 3 miliona evra, od toga 900.000 evra je donacija, vodovod mora da vrati 2 miliona i 100.000 evra. Evo, rekli smo, ulice ovdje nabrojali, to je otprilike milion evra. Uslovi za kredit su? 3 godine grace period, 10 godine vraćanja sa 3,45 kamate na godišnjem nivou. To je neki ovako, mogu reći, povoljniji kredit, povoljniji nego što je to naša država Srbije uzimala, čini mi se, od mnogih. I kažem, evo, to je jedna kombinacija donacije i takozvanih mekih kredita. Vi ste govorili, jedan projekat je zamena azbestnih cevi. KFE je podrazumevao još neki projekt. Pa drugi, onaj koji je aktualan, to je ovo što nam se sada dešava, povremeno zamućenje vode. Da. Nama, tome smo pričali, ali još jednom da ponovimo. Znači, nama u vodovodu i meni lično to je, čini mi se, ovako nešto najbolnije kada se desi i čini mi se to najbolje. Jeste bili na korak? Da, najbolnija tačka u našem sistemu, znači kad god imamo malo veće padavine ili topljenje snega, dolazi do zamućenja izvorište Krupac. Tome moramo da stanemo definitivno na kraj, odnosno tehnološki je to izvodljivo i naravno 1.400.000 evra iz ovog programa je opredeljeno upravo za ovu namenu. Tu je posao dobila, neću pomenuti ime, firma iz Beograda i godinu dana nije uspela da napravi projekat. Na naše insistiranje, a moram priznati insistiranje iz Ministarstva životne sredine, kod KFE-a, projektant je promenjen, posao je sada od pre mjesec dana dobilo građevinski fakultet iz Niša. Ja verujem tim ljudima, pošto ih i lično znam i mislim da ćemo mi veoma brzo imati nešto što se zove gotov projekat za Berilovac. On podrazumeva potpuno nove filtre, filtrsku ispenu, rezervare za pranje vode i određenu tehnologiju koja će eliminisati mutnoću koja dolazi sa Krupca. Iskreno rečeno, sve ovo što o čemu radimo je veoma važno, ali ja bih voleo, kažem, kada bi ovaj projekat brzo uradili, a neka i moja i procena konsultanata je da bi otprilike za godinu i po dana mogli da završimo posao. Odnosno, mi ćemo već sutra, odnosno u četvrtak imati jednu prezentaciju generalnog projekta
kada govorimo o Berilovcu, ljudi iz... Znači vraćate to u igru, da tako kažem. Da, da, da. Zato smo i govorili o nekom zakašnjenju, a ovdje je to najdrastičnije, znači godinu dana firma koja je dobila projekat nije uradila, izgubili smo godinu dana, nažalost, ne našom krivicom, ali evo, nadam se da ćemo makar malo nadoknaditi to vreme i očekujem za godinu i po dana da možemo da rešimo te probleme. Tu su i tenderi, izbor izvođača radova, 1.400.000, rekli ste? Sve, znači ja očekujem do kraja godine da mi imamo ovaj, definitivno gotov projekat, posle toga ide tenderska procedura i samo izvođenje radova ne bi trebalo da bude previše dugo, radi se praktično o jednom izgradnji jednog bazena i nekim manjim građevinskim investicijama, više se radi o tehnologiji, o ispuni filterskoj, znači o promjeni filtra. Ajmo matematika, ovaj prvi zamena azbestnih cevi je... Ja sada kada govorim isključivo o orijentacionim ciframa, jer tek na tenderu dobijete prave vrednosti. Znači, orijentacijono oko 1.000.000 € je za ulice. Dobro. Zavisno od cene, može da bude 7 km, možda će biti 10 km za mene, znači to ne znamo. 1.400.000 € je predviđeno upravo za Berilovac, odnosno za ovu filtersku ispiru. I treće? Imamo još 600.000 € za... dva programa i čak neku rezervu su ostavili, jer nisu znali kakve će biti cene. Znači imamo kompletan monitoring sistema. To hoću da objasnite, čekam za taj monitoring. Odavno pričamo o tome da ćete imati na dlanu celu situaciju. Da, upravo tako, znači on porazumeo... Kao mali Houston. Baš tako, ili nešto što sada ima distribucija, pa na jednom panelu prati sve ono što im se dešava u sistemu. Znači mi ćemo imati u raznim delovima grada, pratit ćemo protok... pritisak vode, zašto je to bitno? Pa ako vidite da negde opao pritisak, značite da imate u tom delu grada kvar, onda naše ekipe odlaze i budu brzi i efikasni. Ne čekamo da voda teče mjesec dana, pa da tek onda intervenišemo. Ono što je veoma značajno, time hoćemo da obuhvatimo svih 17 sela koji su u našem sistemu i koji nam je sad problem. Znači sada ako fizički ne pošaljimo majstora da obiđe postrojenje, da ne vidi šta se tamo dešava, mi ne znamo jednostavno kakva je situacija. Imaćemo povratnu informaciju o radu pumpi, o hlorisanju, o jednostavno o svemu što se dešava bitno u našem sistemu.